Vazduc je jako puno radio ovde. Mislim, ja sam bila samo jedna. Tako da, i bila sam mala pa se ne sećam, ali ovde mi je u suštini jako lepo, pošto postoji ta istorija i to neko nasljedstvo, čak i stan u kome se nalazim. Mislim da to nije taj stan u kome sam već bila, ali me sve nekako podsjeća. Tako da to mi je lepo, uvijek volim da se setim zapravo tog jednog iskustva i samog očevog rada. E, ovde sam prvi put i prvi put se susrećem sa ansamblom, iako sam i gledala pre toga. Tako da, da, prvenac. Pa u suštini, Pekić je prvenstveno moj izbor i to je nešto po čemu bih ja voljela da pohvalim zapravo i ansambl i umetničkog direktora na vašeg narodnog pozorišta, zato što daje mladim rediteljima odrešene ruke u smislu izbora teksta, izbora saradnika i samog tog izbora podela. I samim tim, uspeh može da dođe mnogo lakše kada mladi umetnici rade na onome što ih zaista zanima. Mislim, čisto da vas uvedemo u priču, to se radi o radiodrami rađenog zapisnika Borislava Pekića, nastalo je 70. godina prošlog veka. Ta radiodrama je inspirisana romanom Sotijom koji je on pisao tokom svog boravka, pa je posle izdao tokom svog boravka u pritvoru 50. godina prošlog veka, koje se zove Kako upokojiti vampira. Znači, zapravo sama radnja komada je ispitivanje pojedinca optuženog da je pljunuo na zastavu. Tokom radnje komada taj pojedinac na kraju biva optužen da je glavni neprijatelj države. E, upravo u toj kompromisnosti koja mislim da je, kako da kažem, odraz i ogledalo našeg društva i pojedinaca u našem društvu, da kao se mi prilagođavamo situaciji, prilagođavamo se stvarima, mi upravo tako gubimo sebe. O tome je ova predstava. Ne postoje mali kompromisi, samo veliki. Tako da, u suštini, također bih htela da se nadovežem isto na upravnika. Ova predstava nije namenska u smislu da je za Joakima Vujića. Ova predstava je za Pirotsko narodno pozorište. Sticajem okolnosti koje se dešavaju sa salom, koje nisu vezane za naš rad, ta predstava će se odigrati kao neka zatvorena premijera za selektora, pošto selekcija traje do 1. aprila i mislimo da trebamo da iskoristimo tu situaciju, da prosto imamo mogućnost da sa ovom predstavom negde odemo, da ona bude viđena na toj nekoj smotri pozorišnoj, a što se tiče same predstave, ona je naravno za Pirot.